Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u jedan film koji smo Maja i ja snimile na našem odmoru na Tenerifima kada smo bile, i ovo je jedan najbolji video na svetu do sada snimljen bez scenarija. Ni Kusturica ne bi mogao bolji film da snimi. Zato uživajte u ovim našim avanturama, kako smo prošle na ovom putovanju u Atlantskom okeanu, u velikim talasima jedva smo preživele. Ovo je najbolji film snimljen svih vremena i jako smo ponosne na ovo putovanje. Bilo nam je strašno, ali smo ipak uživale. Uživajte i vi sa nama na ovom putovanju. I evo, dragi prijatelji, nalazimo se na jednom brodu koji je samo za 10 putnika, znači jedan specijalni novi brod. I evo, mi smo Maja i ja, evo je ovdje na kraju broda. Sad ću da vam pokažem to. Prvi put idemo u duboki okean, znači prema Sahari, gdje ćemo da vidimo velike ribe, delfine i tako, očekujemo da vidimo. Snimam vam ovaj video sada na početku, jer prošli put kada sam išla, bila sam jako sik, kako bi rekli oni. U stvari, bilo mi je jako muka, dobila sam morsku bolest, pa ništa nisam snimila. Tako da, snimam sada na početku da vam kažem gdje idemo, što radimo, pa ćemo vidjeti kako će biti poslije, jer jednostavno ta muka i to kako čovjek bude bolestan na moru je nešto što je neopisivo, što nigdje živo drugdje ne može da doživi nego tu, i to je stvarno odvratno. Ja sam željela samo da dočekam tlo pod nogama. Tako da evo sada, znači evo sad ću da vam pokažem kako izgleda, vidite. Evo, Maja se već smestila, legla. Ovo već mrda, naravno, jer smo na vodi. Joj. Mislim, znate šta, mnogo se bojim vode. Samo ti. Mnogo se bojim vode, tako da dubine, pogotovo mi idemo sada jako duboko. 3 sata ćemo ići ovim brodom. I duboko, znači u okean, gdje su dubine strašne, gdje će tu strašno da mrda, a ja mrda ovdje u luci, ovo je luka gdje smo sada. I jutro je 9 sati, tako da krećemo rano. I evo Makica, samo da vidite, već se smestila. Znači, ovo je jedan vrlo lijep brod. I evo kako izgleda, jahta, jel? Kao neki brodić. I sad ću ja tu da sednem negdje, međutim non stop klima, mene to nervira. Tako i sa helikopterom, tako i sa kamilama, tako i sa svim ostalim. Kada nešto jako mrda i nemam sigurnost pod nogama, meni to jako smeta. Eto, toliko za početak. Pokazat ćemo vam brod unutra kako izgleda kasnije. Imamo ručak, šampanjac i ostale stvari dan, ali vidjet ćemo kasnije kako će biti. Bye! Da. Ovo je neki ovdje veliki brod. Royal. Čekaj, da se jedva mrdam. Čekaj. Idem sada da vam pokažem kako izgleda kabina unutra. Ovo je nešto kao frižder.
Ovo je nešto također, nešto su tramešta. Ovo je fotelja, jedna stolica. Evo ovdje, ovdje je zvonno. Ima male prozore. Ovdje je bilo unutra. Ovdje je šampanjac. Ovo je kuhinja, hleb, voda, što je ovdje nas? Nema ništa. Ovdje se zemlje. Znači ovo je... Papira nema. Noživi. Gdje je kraj? Ima drašćast. Je ovo je prozor. Jelo sa stepenicom. Da se izađem. Evo, pored broda. To je taj prozor od ovdje. To je ta jahta. Nije mnogo velika, ali... Nadamo se da ćemo se lijepo provesti, nešto mnogo mrde, iskreno vam kažem. Upravo nam je kapetan broda rekao da smo same na brodu, jer šest putnika koje treba još da dođu, neće doći. Tako da sada nas dve same idemo na jahtu, ova jahta je samo za nas. Ne možemo da verujemo, evo ga kapetan upravlja. Vidite, Maja i ja, jahta samo za nas. Krenuli smo i izgore ćemo kao ribe danas, stvarno, vruće je, ali ovo je nešto posebno, znači samo jahta za Maju i za Lunu danas, tako da evo krećemo. Bog dava prilika da se slikam na ovom putu. Da me slikam što vam neće da stane. Nek' moram stane. Teško da ćemo da stanemo odavde. Evo vidite, kapetan i mi. Only. Šta da vam kažem? Ništa ne mogu da kažem. Ništa neću da kažem slikom. Evo vidite da je samo Maja, ja i kapetan, evo ga tu. Nema nikog, jahta, sami, što da vam kažem, ne znam, bojim se, ali evo krećemo dubokom okeanu, zato što će biti talasa, ali malo je sada sveži, inače sunce peče, peče, znači evo krećemo, evo da vidite jedan drugi brod gdje ulaze, ovdje, evo. Evo ovdje ostao naš hotel.
Vidite, gde su ljudi tamo na pučini. Do you see anyone? Parecía que estaba bueno y apareció Palmer. Šta su riba, čovječe? Ne vidim. Eno ga. To samo jedan. A da će ako ga vidim da smo uopšte. Tu je jedan. Prevrće se, ali dok ono uđe, izađe, ja oda. Ja ne znam da ga nanišano. Vidite gde se nanje tamo. Is no fish, it's, a? Da ne idemo u Gibraltaru, da mi traješ, da je najbolje on sad, da imate dubine. I ovo mi je mnogo. Šta je to ga upala? Moje naoče. A šta su ono brče ovde pala sad? Ne znam, traži ribu. Kaka riba crna, ne interesuje me riba malo. Vidiš ti to neki vrtlozi, to je nešto strašno se sluša. Zato što su tu one vrte. Misliš? Da. Nema malo te da. Samo prežaš gdje sam mnogo dala prišla, pa što budu umore, ovo nije ide, da li. Joj, na neku ribu smo se popili. Pa popili smo se da ribo viš da nešto od ozda udara. Neka mirno more, da možemo mirno da idemo. More ne može da bude mirno. Evo ovo nešto snima, ili nešto nije u redu u mojom kameru? Snima, ne. A nešto nije u redu. Ok. Dragi prijatelji, followersi, Maja i ja se nalazimo na jednom strašnom putovanju na brodu gde se nalazi samo kapetan i Maja i ja, znači sami u okeanu. Evo, pogledajte kako izgleda oko nas. Strašno. Malo pre kapetan je bio nestao. I mi smo razmišljali da vam pošaljemo poruku u boci i da vam napišemo, dragi prijatelji, subscribe Lunin kanal zbog toga što ovo je strašno putovanje. Verujte mi, idemo da vidimo kitove, da li ćemo da ih vidimo ili nećemo, to niko živ ne zna. Ne može što ti vidim na Instagram? Može jedan minut. Tako da, eto. Treba mi kažeš našu foru. Kako izgleda ta pučina. Ali kapetan ništa ne jebe. Ljudi. Kako se bre? Ne zeba. Majko, moram te se drži stvarno, ja ću te na sve istima tebe. Ljudi, da vam gledu nešto. Kapetan! Joj! Znamo što se kažem. Moram da vam kažem, umrećemo. Pa kapetan je bio razočaran što došli. Nisu došli. I joj, Bože, nije nam dao nikakvo upustvo, ne znam zašto se držimo. Joj, nikako, znate ono kad uđete na brod, pos nečim upozori. Imate tu za spasavanje one pojaseve, nešto, ovo ništa ne znam. Samo vam rekao da smo sami. Ni mi grdneće da pomrimo, jer ne smemo, ne znam zašto treba se držimo. Ako se uhvatim za ovaj konopac, ako ga razmotam, umrit ću od straha. I ovo je katastrofa, uopšte, verujte mi. Drži! O! Joj! Joj!
I ja. Majko, ti nisi na mene, sve suze idu. Ne mogu ni da skinem naše, da te držim tebe, da se raspotrljaš kao lopta. Služite ljudi kao lopta, ću se sutrljam. A znate šta, ovdje vidim se kakve im ove rupe. Ako odem ulke, može. Ako odem ulke. Ne mogu sa tobom. Ne, ne bilo se. Ja sa tobom više nigde ne idem. Ni u prodavnicu. Da mu mi kažemo da se vrati, da je bilo za ove pare što smo platili. Ne treba ribe da gledamo ribe. Neka on trn brod. Neko kre... I ovran je mnogo, neko krene nazad. Joj. Pa katastrofa, zamislite, same na brodu nemamo pojma niko. A nikog ni da pitamo, talasi nenormalni. Ništa nam upustva nije dao. Ne znam, ja se razmišljam ako se uhvatim za ovaj konopac, za vam iza. Majka, ti si se tako bukla, delaš kao da znaš o čemu se rade. Ma gde znam o čemu se radi. Ja mislim, rekao nam imamo šampanjac. Rekao nam imamo ručak, imamo šampanjac, sve na brodu. Ovde nema ništa, samo kapetan i mi. Ma da, stvarno. Čuti bre. Lup. Drži se. Samo mi i kapetana, ali... Najveći problem je ako se uhvatim za ovaj konopac, strah me da ga ne razmotam. Ajde da se vežemo. Nema, pomeri stupičku metra, ne? Ajde da se vežemo od konopca. Jer ti me samo guraš te noge stupke. Čekaj, daj da se vežemo u konopcu. Ajde da tebe da zadavim, tipa. Joj. Te bacimo u vodu. Joj, čekaj da vam okrene malo da vidi dalje ovo. Žena, ja... Viš kako kakav klima je što? Ja ne znam da pribam. Drži se tu što. Ovo ti je da se stvari što nećeš biti. Jedan. Ovo je jedan od delfina. Ajno ga jedan tamo. Ma ti ništa ne snimaš? Ne mogu uopšte. Gde je, kažem? Ajno tamo sam gledala. Pa samo mu vidim rep, oni uopšte ne skače, oni tu nesrećni su. Oni su srećni u vodi. Uopšte ne skače, ne. Evo ga. Ja. Ne znam da sam da snimila. Bože, on pravo na njih. Opet neka riba ispod nas. A gde je mene? Je. Je, je. Kažemo da idemo nazad. Na četak. Here, here. Gde, where? Over there. Nego... E, sviđa ti to? Ne znam da sam ga snimila, mislim da ja sam. Nije bitno da... Evo ga ovde veliki. Ko što je pričaš da neke? Ko je veliki? Gidi da kašljaš kad snimam. It's okay? Yeah. You have a photo? Yes, we do. We're going to try to find a way, it's okay? Okay. Trebamo sad na neko dobro. Ja da čekaš, a? Ne baš. Ideš kući, a? Šta ti ide? Šta je? Na Wales. Kuću ne imaš. Znači, to je nešto drugo. Nisu tu. Ne. Znači, ti moraš da ja ti kažem mnogo dalje u kuću, no što mi se kaš tu. Spomenemo da bilo šta radimo, a lupit ću. Da li sam nešto snimila ili nisam, to niko ne zna. Stavi neku sliku da li te nani vaš.
već ovom, ovo je vrlo pleasant journey. Ovo ništa ne znači. Kako si ti mislila da je ovo enjoyable? Dete, počinje da mi bude muka. Stvarno? Da. Ozbiljno? Pa muka mi je, naravno, kad ovoliko trese. Ali najviše me brine što ne znam gde su pojasni ovi za skošavanje. Pa zadi, da. Pa ja dok dođem do njih... Nećeš i da dođeš. Neću i da dođem. On ne zna da ja ne znam da plivam. To me nije ni pitao da li znam da plivam. Znaš ti koja je dubina? Oh my god, ne želim da znam. Don't tell me. To je... Ti bi bila tačka tu. Kakva crna tačka? Ne bi ni stigla da budem tačka. Joj, ne bi ni stigla da budem tačka. Ne pitaj me ništa. Ne držim se za tebe, držim se za tvoju tašnu. Da, čala se spase. Za tvoju tašnicu se držim. Ja sam sigurna, ja sam teška. Kad sam ja sela, ja sam se tu uglavila i nema mrdanja. Ljudi, da li verujete u ovoj oše, na ovoj jahti, samo kapetan broda, Maja i ja? Ja ne mogu da verujem. I sad idemo opet dalje, što dalje, a Maja mi ne da da se držim za nju, a ja nemam zašto, držim kameru, držim sve živo i ja. Šta da vam kažem? Evo, vidite li ih su ovdje? Sam ih mogu ima. Ja, ljudi. Ovo putovanje, sad i nikad više, verujte mi. Samo mrda, na brodu smo, užas jedan. Evo, užas jedan. Jedva čekamo da dodirnemo tno, ne tlo, ne smem da se pomerim. Užas. Ti bi nadal. Ma, toliko crno da ja ne mogu da će pušu. Ljudi, da vam kažem upravo što se desilo. Hoću da pitam kapetana gde mi idemo sada, jer više ne znamo da idemo u ovu pučinu. I hoću da mu kažem da se vrati, ja njega da se okrenem pozadnje da ga vidim. Kapetana nema. I joj, bože, nema kapetana. Skoči u vodu. Skoči u vodu. I sam smo ja. Ovo nije normalno. Ona kaže da si ti normalno da kapetan skoči u vodu. Pa je kaže, možda mu pripalo muka čovjek da bi infarkt pao dole. Mi jadne ne bi znala šta bi ovaj brod bišao. Ja mogu... Mogu bi da se oprostim, ali ne. Od čega? Porogu u boci. Porogu u boci. Da poželjamo... Ja tati da se javim, da gdje se doviđenje prijedao. Tako. Tako. Laku noć, tata! Jo, Bože! Jo, ja kažem, Maja se prestravila kad sam rekla da ga nema kapeta. Kaže, kako ga nema, kako skoči. U vodu. Tako ako dobijete neku pocu, prijatelji, se idući u kanal. My life story, Luna, ako dobijete... Subscribe! Kao da umreću. Znači, ako dobite vocu, vi subscribe. Za nove video. Pa ne znamo dakle će da snimati. Pa ne znamo dakle, nema novi videovi ako dobijete vocu. Ako dobijete vocu, znajte da ja... Da nema novih video, a vi subscribe. I dalje, da. Da, i dalje subscribe. I lajkujte ovaj video. Joj. Tako da, kad se Maja okrenula, videla kapetana, ali ja ga i dalje ne vidim, evo Maja na kameri ga nema. Joj, talasi se već, ljudi, da kažem nešto gde idemo, ne znam. Ovo kraja nema. Ja hoću da se vratimo u kući.
Vole bi da ste ovde sa nama. Ne bi vala. Da se, zašto? Pa, zašto bi oni bili, to se održava, pa ovde oni bi se sam prevrnuli, ne. Ne, o. Znate šta, ljulja kao na ljuljašci. Ne, ljulja, šta je bolje. Nego našta ljulja. Znate šta je Kamila za ovo? Kamila je super, a helikopter je super, ali paragliding je gori od ovoga. Nisam baš sigurna, ne bi se baš složila. Ma ja se ne bih složila, eto. Da ne dužimo mi, da vas ne maltretiramo, znači ako dobijete bocu i poruku u boci, vi subscribe-a. Majo, idi uzmi pić od kapetana broda. I ručak. Vikend za ženje. Ne bih ne gledam, pa se ja spasim. Nije imao ko da nas posluži, ne znam gde nam je ta posluga. Trebali smo da imamo ručak i pića, mislim, od ove mučnine i od ovih talasa nije nam ni do čega. Ni do pića, ni do ručka. Ali, Maji kažem da ode da donese piće od kapetana, međutim, treba ustati odavde. Mi smo se zalepili dole, glu! Glu! Zalepili smo se na jahtu. I nismo htjeli da idemo na nekoj plaži koje, gde smo trebali da izađemo, pa da plivamo u moru, to nismo htjeli da idemo. Tako da smo mu skratili putovanje ovo i vraćamo se nazad u luku. Jedva čekamo da idemo na plažu, jer na plaži je najsigurnije, mislim. Ali ovo je jedno uzbudljivo, Amaja. Kako je bilo uzbudljivo? Jako, ali talasi su nas pobili, verujte mi, toliko jak je duboko u moru da je strašno, strašno, strašno. Ovo je strašno, strašno, strašno. Tako da. Joj, joj. Držiš, ja stajam. Ne mogu sad okrenem. Pa ide, drži se. Drži se. Za koju kurac se drži, za koju kurac? Stavi se. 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 Drži se. Držim se. Ženo. Da vidim da što se. Evo ovde, veruj mi, držim se sa ovom rukom. Pa ne, ako ću to vidjeti, zaštiti taj krov kačka. Od pa. Pa valjda on zna što nas stavio ovde. Čovjek valjda sve sta. Ma gde je trebalo da mu kažem da ne plivam? Če me pojedu delfini, ajkule. Koje more ljudi, to ste normalni ljudi koje more. Samo talasa, ovo je ocean. Eno je tamo se Sahara. A šta mi se uopšte ne sviđa ovde? Što su mnogo jedna. Gdje, ovdje? Evo se stiže veliki, evo ga sad. Jo, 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 jo. Jo, sad će jedan veliki. Da nas zapljusne. Pa gdje se odzijeli bini? Pa čekaj, nismo li došli, imamo još pola sata da putujemo da nije. Ja bi da se vratim. Pa ja ti kažem, aj tu. Ne, pa da taj selfie stih. Da idemo, kažemo, evo da se vratimo. Šta će da gledaš delfine, a? Pa čak mi ajde. Ajde. A šta to, majka, ti izvukao da? Zabiste, evo ga, nešto ovde krči kurenu. Na brodu gde se nalazi samo kapetan i Maja i ja, znači sami u okeanu. Evo, pogledajte kako izgleda oko nas. Čekaj, držim se. Snimam upravo sada jer skočim jedan. Koliki je veliki bio. Kit. Možda se mi bolje vratim.
neće da, ne želi, ne, želi, ne želimo da ti budemo kitove. Ovo je stvarno mali brodić. Mislim da čak i bolje da nas ne ekipira tiko. Pa zato što će nas mesta možda nekim veći broj. I neće uvijek da mrzam. Ali je manje da vam se bilo ne veći
seen any? Ne pitam ga da ide negdje, nego pitam ga da li vidi. Ne koliko je. Ispred našeg broda. Da li ga snimam? Ide prema nama, evo ga. Evo ga. Thank you.
nosiš na ruci. Oh my goodness. Možda se držiš i da prekineš da me prašiš. Ko je? Ajde, drži se, bre. Čuti, bre. Ne znam zašto se mi gledamo. Važno da kažem. Joj. Tako dješaš tešo. Majo, čuti. Pa šta je? Pa zato što se bojim. Dječara. Čuti tu, drži se. Pa, drži se ti. Ako se ne budeš držala, stvarno, a? Ispred. A šta ti se pačeš? Oči, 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 oči. Pusti mene, na miru gledaju ribe tamo. Ne mogu, zato što vi... Vidi koliko ih ima ovdje. Ne učiš bre, si normalna, paču pa mi kasu. Bože, paču pa mi celo kasu. Ne kada ti pa kasu? Vidi koliko ih je ovdje. Gledaj, Majo, te kako se... Majo, čuči, nešto se desilo, ne mogu da ti ispričam. Ubiš. Hoćeš, molim te da čutiš? Gledaj ribe tamo. Ne mogu, mogu me strašno, da ne znam što se... Ništa se nije desilo, plašim se, zato što se mrda mnogo. Ne, nešto se desilo. Ne, znam. Ništa drugo. You have a good pictures? Yeah, thank you. You want to get close to the beach? Oh, no, that's okay. Can we go back on the... The harbor? Yes, yeah. Please. Da plivaju. Ja, no, pičko metalo, ako bude nešto skakalo, to pa ne. Može će oni veliki. Da, samo neka dođe. Da, oni ako pogledajte vi koja je to kućina. Evo tu, to je kraj, ja mislim da su ovi, oni traže sad ovi brodevi ispred nas, oni traže ribe, a ribe ni od kora. Ribe. Ovdje nema ništa. Joj, znate koliko je ovdje duboko? To nikad niko dole, ko je ušao nije izašao. Skaču? Jo. A zašto vrti ovoliko sad trn? Radi. Ide negdje.